Ćao, drugari! Tamara i ja smo danas mislila za vas jednu zanimljivu igricu. Obzirom da vidite da imam slušalice u ušima, možda znate o čemu se radi. U pitanju je Whisper Challenge. Na telefonu ćemo puštati, naravno, zvezdine pesme, jer kako drugačije, a Tamara će meni govoriti neke fudbalske termine, zvezdine igrače. Možda bolje da ona pojasni malo detaljnije o čemu se radi. Meni se prepustila pravila igre, dakle imat ćemo tri runde. U prvoj rundi ću ja Milici govoriti fudbalske pojmove kao i ona meni. Naravno, onda prelazimo na zvezdine igrače i za kraj najteže zvezdine pesme, s obzirom da će tu više biti u pitanju rečenice, a ne reči. Tako da ti ja želim puno sreće. Nekada smo Anastasi i ja igrale ovu igricu, mislim da sam ja bila uspešnija, ali sada ćemo vidjeti kako ćeš ti snaći. Nadam se da dobro čitaš sa usana i da nećeš varati. Naravno, pojačavam skroz muziku. Pesmu do kraja. Da. Mislim, ne znam, možda se čak bude i čuo preko, vidjet ćemo, ali svakako neću varati. Sada možemo polako da počnemo. Tako je. Puštaš pesmu. Evo, pustila sam mix zvezdnih pesama, tako da, evo, pojačavam. E, samo sekund. Šta ćeš prvo? Hoćeš li prvo igrače ili jel možeš to da mi odaš? Prvo pojmove. Dobro, dobro. Zatim igrače i zatim prelazimo na zvezdine pesme. Može. Sad ćemo prvo da provjerimo da li ona mene nešto čuje i da li varam. Ništa te ne čujem. Milice, gotovo, idemo kući, završeno radno vrijeme. Jesi počela pričaš? Ne varam, čini mi se da ne varam, pošto bi odreagovala, sigurno sam na ovo. Krećemo. Spremno? Krećemo. Lopta. Lopta. Opet, alo... Lopta. Lopta. Dobro. Jedan poen, idemo dalje. Gol. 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 Stani, zaustavila se, ali tek sad kad sam pogodila. Sigurno. Sad možeš. Sad mogu, dobro. Idemo i na treći poen. Šta da je sad nešto malo teže. Tribina. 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 Tribine. Tribina. U jedni tribina. Jest. Dobro. Da li sve da priđemo? E, čekaj. Šta misliš da li sve? Mogu si ti laki te reči. Laki su, pa dobro, vidjet ćeš ti i bit će teže. Ja sam mislila za tebe malo teže, iskreno sam mi je žao, ali... Dobro, ajde da probam. Možda i promjeni. Ajde, ja sad malo da probam, ajde, da vidim kako to meni ide. Ja, samo da znaš da kad se završi pesma... Ima pauza. Da, ima pauza, to gleda me varaš, ja nisam, ja sam tebi rekla, tako da... Meni je već krenula muzika, dobro. Čekaj da se sjetim što sam ja spremila. Aha, što sam uradila, čekaj. Snimatelju, da li da joj dam te teške riječi koje sam smislila ili da promenim, pošto ona pre meni bila baš dobra. Outside. Outsider. Out? Side. Outsider. Da. Dobro. Neću mi dati lake, pošto već počela pogađam. Ekstremni defenzivac. Ekstremni defenzivac. O, govori stvarno. Pa stvarno govori. Ekstremni defenzivac. Defenzivac. Da, ali... Ekstremni. Ekstremni defenzivac. Ekstremni defenzivac. Da. Tačno? Da. Ne, izgleda da Tamara dobro čita sa usana, to meni ne ide u prilog, ali... Crveni karton. Crvena? Crveni. Crveni. Crveni? Karton. Karton? Da. Bravo. Mislim da sam se odlično snašla. Jesi, da. Ali ja sam tebi teže reći da ova neka sam, ono, obzirom. Ništa, nek se računa. Ti si ranije igrala ovu igricu, pa ne maš. Pa dobro, nek se računa, meni malo više poena. Ovo nije bila jedna reč, da se razumemo. Ovo su bile po dve reči. Da, jeste. Samo jedna je bila jedna. Ja sam razmišljala da li ćeš ti meni dati lake ili teške. Vjerojatno će nešto teško. Evo, iz glave sam ovako, pa da. Ajde, da počnemo sa lakšim. Dobro. Prelazimo na zvezdine igrače. Ajde. Možem? Samo da pustim.
vidimo kako će se sad snaći. Pošto je ona meni na početku zadala nešto teže. Šta pričate? Prvo, treće. Nikola Žigić. Nikola Žigić. Stani. Da ne varam. Ajde. Nikola. Žigić. Bravo. Dobro. Idemo dalje. Darko Lazović. Darko Lazović. Kog smo Darka imali, čekaj. Sram je bilo, ovo ne znam. Da me Iole poznaje, znala bi da je to moja. Ajde, reci opet prezime. Lazović. Darko Lazić. Ne, to je pevač. Ali bio je. Darko Lazović. Jel to novi? Nije. Lazović. Lazović. Darko Lazović. Aha, dobro. Dobro. I? Stani. Dobro, evo. Reklame na YouTube-u. Čućemo malo tamo dok ja osmislim. Ajde, koliko je glasna pesma, ovo neće sigurno ništa čuti. Ajde. Aha, da sad si čula. Nisam. Dobro, idemo dalje. Može? Ajde. Siniša. Mihajlović, da. Dobro, to nije bilo teško. Nije bilo teško. Ti kada prepoznaš ime, ti gledaš odmah prezime otprilike. Da, li znam, ali znam većinu, ali nekako ne možda se sjetim. Poradit ćemo na tome. Darko Lazić, da. Darko Lazić. Moramo poraditi na tome malo. Može? Ide. Čekaj, samo da stavim na kuću. Marko? Grujić. Da. Dobro, to inače je bio moj omiljeni fudbaler u Zvijezdi. Imam sliku s njim kad sam imala možda, baš sam bila mala, ne znam, plakala sam uglavnom kad je on bio u Užicu na utakmici i baš sam željela da ga poznam i ostvarila mi se ta želja, a par godina kasnije radim u klubu u kojem je on igrao. Ništa. Čekaj. Ispričaj se ti slobodno. Moram nekog teškog kog ne znam, ali dobro, ona sve znaje. Moram nekog teškog kako ne bi se znala. Eto i to je čula. Ne, to čuje. Sad se pravi. Šta si rekla? Ne. Da. Vujadin Savić. A ja nisam izgubila, pokola sam šaputala. Ajde. Stani. Moram nekog teškog. Neću ovako, izgubit ću. Stani. Nekog stranog skomplikovanim imenom, ali ne mogu sad da se sjetim nekoga. Ajde, neko muško što sad igra ću reći. To ću... Strakinja, Eraković. E, nije. Koji još ima strategija? Mora imati neki što igra, osjeti se. Pogodila sam, jel da? Pogodila sam. Mora to mnogo bolje. Znam ja se, pa bit će revanš svakako. Dobro. Molim da montažer meri ovdje i brzinu pogađanja i koliko puta mi je rekla i sve ostalo. Mislim da sam za sad pobednik, da vidimo dalje. Čekaj. Oh, ne. Imamo mali problem. Odvezale su se slušalice. Aha, ajde, da rešimo ovo. Evo. Sve kako treba. Da ne bude da mi jedna radi, da mi druga ne radi. Mislim, ja se neću puniti. Ok. E, sad je sve u redu. Može. Ništa vas ne čujem ponovo. Može. Dobro znaj. Evo.
sljedeće. Idemo na moju omiljenu, da bih volao da to znam. Računajte na nas. Računajte na nas. Bravo. I još jedna. Zakletva. Zvezdina zakletva. Može. Računat ću ti tako. Da, zato što ne znam se pjesma zove zakletva ili zvezdina zakletva. Čula sam samo zakletva. Ajde. Može. Da. Opet nisam bila da, dobro, si loš igrač. Nešto se žalim. Fair si igrala. Očekujem isto i od tebe u naredne tri pojma. Da. Čujem te i dalje, nisam stavila slušalicu. Čekaj da je pesma. Naziv ove pesme mislim da je jako ugača. Što to malo teže. Nemoguće. Fizički nemoguće. Da, bravo. Top, dobro. I kada dođe tuga. Bravo. Što mogu treći? Neku tešku. Sad traži neku tešku, sigurno. Ona čuje i što ja, i što ne treba, i što treba. Ajde. Dobro, ovo nije teško, ali. Svuda grmi okolo. Svuda grmi okolo. Da. Naša pesma ponovo. Sve je gotovo. Sve je gotovo. Naša zvezda prva ponovo, to tako svakako. Je. Možemo da isključimo muziku i da pitamo našeg trenutnog snimatelja, našu koleginicu, ko je pobedio. S obzirom da smo sve pogodile, šta misliš, ko je bio brži, ko je bio uspešniji? Malo naginje na mene. Niše ni na mene. Videćemo. Dobro, ja. Da. Ostavljam to našim drugarima da procene. Da, tako je. S obzirom da smo sve pogodile. Iskreno, ja sam se potrudila, ja ovo nikad ranije nisam igrala. Tamara imala ja sam imala teže pojmove, moramo da kažemo. Tebe sam malo poštedila, sad je ono prvi put igraš. Da. Ali bila si uspešna, nisi ništa promašila, sve sam uspela da pogodiš. Tako da ostavljamo našim drugarima da u komentarima pišu kako ti sviđa ova igrica, ko je bio uspešniji, ko je pobednik, a nadam se da ćemo imati priliku eto ponovo da odmorimo snage da vidimo ko će biti uspešniji. Da, naravno, ja sam kad sam već snimala ovo, kad sam videla kako je, mislim da će sledeći put ja biti bolja od Tamare, ali vidjet ćemo, ona je boga mi opasna konkurencija ovoj igrici. Kao i svakoj, naravno, nastavit ćemo da snimamo za vas igrice i verujem da ćete uživati i u ostalim videima na Zvezda Kids kanala. Ćao! Ćao, drugari!